Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Okrećite! Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Da, naravno. A kad ste to primetili? Izvinite, gdje radite? Gdje on radi? Dobar dan, komšija. Zašto su te zvali? Jesu te zvali zbog... Zbog čega? Rekao si da možda provjeravaju. Grob ćeš ti mene oterati. Je li ovaj kod kuće? Ko? Moj pokojni ćaća, podstanar. Nije. Pa gde je? Otkud ja znam. Šta je bilo, Vilija? Ništa. Tek će biti. Ćeš mi reći zašto su te zvali? Zbog njega. Zbog njega? Nisam ja tebi govorio da nam nije potreban podstanar. Jesam li, čuješ li šta te pitam? Jesam. Jesam, 100 puta sam ti to rekao. Ali ti navalako da ćemo ostati gladni, goli i bosi. Da izdamo sobu, izdala si ti. Ali ne sobu, mene. Mene si izdala. Ma ko postavi ovaj dom staraca ovdje? A neće da me slušaš, brate, pa to ti. Cijelog života sam ti ja govorio šta treba, a šta ne treba da se radi. Znaš li ti šta je taj čovjek? Po zanimanju? Po svemu. Pa rekao je da je bio krojač u Parizu, sad se vratio, će da otvori privatnu radnju. Dobro i?
Šta je? Pa šta je taj čovjek? Ko je taj čovjek? Šta radi? Pa otkud ja znam, Ilija, ja ne pitam, on ne kaže, pošteno plaća, brate. Odakle mu pare da žive? Ćeš ti meni reći šta je bilo, Ilija? Taj čovjek, taj Petar Marko Jakovljević, taj naš troimeni podstanar. Jedan gadan i opasan čovjek. Milicija ga drži na oko već duže vreme. Mene su zvali da pitaju šta radi. S kim se druži, koga podsjećuje? S kim si razgovarao? S jednim inspektorom. Pa ti on rekao da je opasan? Nije. Otkud onda znaš da jeste? Kad se milicija interesovala za dobrog i poštenog čovjeka. Pa ništa. Čim se vrati, daćemo mu otkaz. Nek se pakuje, brate, pa neka ide. Ma rekao sam ja to inspektoru. Samo veli da ne dižem galamu i ne pravim gužvu. Veli on je kod njih samo pod indicijama. Mora da je on tamo u Francuskoj radi nešto protiv naše države. Taj je običan kriminalac, pa oni bi ga već ščepali. Jesi rekao inspektoru da si srčani bolesnik? Pa ti nisi normalna. Pa nisu li mene zvali na lekarski pregled? Onda ja njega pitam, jer vidim da nije rekao sve što misli. Rekao, druže, sumnjate li vi u mene? Vi znate, rekao da sam ja odležao 2 godine. Ne znam, veli. A na stolu mu ovaka plava fascikla sa kružićima od švajce kafe. Moj slučaj sigurno. Još ne bi čovjek ni rekao da je on inspektor. Onako uredan, lepo odeven, znaš. One iz mog vremena mogla si da prepoznaš sa 5 kilometara. To im je bila taktika. Da ih se svi plaše. Čim ga vidiš, znaš ko je. A ovi opet idu u drugu krajnost. Čim ga vidiš, ne znaš ko je. Tako izgleda da ih ima više. Pita me kako izlazite na kraj sa poskupljenjima? Kažem, odlično. Mi smo stabilizaciju prihvatili, to nam je svetinja. E pa Danice, kaže meni, kad me ispraćao, da li mu se često javljaju iz Pariza? Rekao, do sad mu se nisu javljali. Kako nisu? Javljali su se. Kad? Pa, nekoliko puta. Pa jebe ti sunce žarko što mi to ne kažeš. Ja nisam znala da je važno. Kako nije važno? Ako oni znaju da su se javljali, a ja im sam rekao da se nisu javljali, onda misle da ja radim za njih. Alo. Molim vas, druga Dražića. A druže Dražiću, to ste vi. Ovdje je Ilija Čvorović. Pa ja sam jutros bio kod vas na pregledu. Izvinite, ja idem često na pregled. Pa sam rekao da ga nisu zvali. A žena mi sad kaže da su ga zvali. Par puta. Rekao sam vam da je naš razgovor bio samo informativan. Budite bez brige. Doviđenja. Doviđenja? Šta ti je rekao? Da se ne uznemiravam. Lako je njemu kad zlikovac nije u njegovoj kući. Kad si ti njemu posljednji put spremala sobu? Juče. Daj ključ. Šta će ti? Daj ključ. Hajdemo. Petit pakuet. Neki lekovi? Ma da, on je šećer, brat mu svakog mjeseca šalje iz Pariza. Pazi da ne naiđe. Pa to je digitron. Jeste, nisam ćorav. Vidio sam ja u ratu satove, upaljače, penkala, koja ljudima raznose ruke. Koliko mi imamo na štednoj knjižici? No, odakle nam? A znaš li ti koliko on ima?
Radio je 20 godina u inostranstvu. Pa koliko sam ja dugo radio? Ceo život. Tamo se dobro plaća. Da je to tamo, pe ti misliš da je ovo radom zarađeno? Francuzi plaćaju naše krpiguca dolarima. Evo ga! Stavi kafu njemu bez šećera. I pazi, s njim kao do sada, mirno, lepo i ljubazno. Nemoj slučajno nešto da laneš. Druže Kovljeviću, dobar dan. Dobar dan, gospodine. Ajde ti sradite malo, odavno se nismo vidjeli. Nema vas da sradite, baš malo čas kažem. Ovaj Jakovljević kao da nas izbjegava. Isto se ljuti neko na nas. Znate, u gužvi sam veliki. Izvolite. Pa ostavite 5 minuta, popijemo kafu. Ajde, baš. Izvolite. A ne, hvala, ne pušim ja. Kako vaša bolest? Odlično, gospodine Čvorić. Jedino me još bolest služi dobro, sve ostalo ne ide kako treba. A posao? Kako posao? Poludeću, gospodine Čvoriću, načisto ću poluditi. Pa u čemu je problem? Možda možemo mi nešto da vam pomognemo. Ima skoro 9 mjeseci kako su mi obećali poslovni prostor za moj krojački salon. Međutim, juče sve palo u vodu. Kažu, po urbanističkom planu taj prostor je predviđen za prodavnicu televizora. Pa šta sad planirate? Nije to ništa, druže Jakovljević. Znate li da smo mi 25 godina stanovali po šupama, barakama i podrumima? On postao srčani bolesnik, ja zaradila reumu. Poslije smo podigli kredite i kupili ovu kuću. Naravno, sad smo u dugovima do ovdje. Danice, mi smo naš problem rešili. Još samo ovo da vam kažem. Taman smo jednu brigu skinuli s vrata, druga nam se natovarila. Naša je ćerka pre 5 godina završila za zubnog lekara. Sad ne može da se zaposli. Narod krezub, svaki ima 2 zuba u glavi, a za lekara nema posla. Glavno da za 100.000 političara ima posla, za njih ima posla. Šta to pričaš? Ti misliš da deca od budžovana čekaju na posao? Pa njima prvo obezbede zaposlenje pa ih posle rađaju. Jo, izvinite, mene čekaju, moram da krenem. Pa što? Pa vi ste popili kafu. Zaista moram. Pa drugi put, gospodine Čvorić. Ajde pa na vrate. Kad možete vi na vrate? Hoću, pa. Doviđenja. Doviđenja. Pa jesi ti normalna? Glupača jedna, šta pričaš pred ovim čovjekom? Vidiš da nas provocira i ispituje. Pa šta sam rekla što nije Zaveži, istina? ti znaš šta je istina. Znam. Ima ko je u ovoj zemlji zadužen za istinu.
mislila sam opet isto pesma i hoću već da krenem. Kad uđe upravnik i kaže, hoćeš li ti da častiš, zaposlila si se. A ja ga gledam, čutim, držim se za ovaj stol, da ne padnem u nesvest. Pitam ga, zaposlila sam se. Ma znaš šta, da sam znala da ćeš toliko plakati, ne bih prihvatila posao. Mama. Moja doktorka. Nemoj da mu kažeš. Hoću da ga izgrdim. Tata, joj, srce, šta ti je? Ilija, šta ti je? Ništa, more, pao sam pa sam se ugruo. Pa gde si pao? Pa na zemlju gde bi pao. Šta me gledaš tako? Nije mi ništa, brate, daj rakije. Šta ti je smešno, more? Je smešno što sam pao? Tata, zaposlila sam se. Zaposlila si se? Da, od ponedeljka radim u dečjoj ambulanti. Ilija? Da, evo ti da častiš. Ajde. Ma nemam više, uzmi. A ti danas pred ovim čovekom svašta pričaš. Ajde. Dobro, ajde, živeli. A, ključevi od kola još. A, evo ti. Pazi kako voziš sve više ludaka koji prolaze kroz crveno svetlo. Da prodamo Moskvić, Ajde. troši benzin koji đavo. Koja kola to da kupim? Opet bonove za 3 dana. Koja su kola to bolje od Moskvića? I meni nešto lepo da se desi. Alo? Molim vas, druga Dražića, a druže inspektore, ovdje Ilija Čvorović. Ja sam vidio podstanara pre 2 sata na Dorćolu. Njih 5 razvili su neke planove, to je bio organizovan sastanak. Molim? Pa slučajno sam tu da prolazio pa sam video. Molim vas, rekao sam vam da se smirite. Budite bez brige, druže Čvoroviću. Doviđenja. Jebe se njemu što ovaj stanuje u mojoj kući. Bez brige, bez brige. Smiri se, Ilija. Ovi zlikovci vršaju ispred nosa, on samo ponavlja, bez brige, bez brige, bez brige. Slušaj ti, živeo sam kao pošten čovjek i umreću kao pošten. Treba sutra ime da mi se vuče u novinama kad se dozna da je iz ove kuće rušio državu. Na mene prstom dupere ovako. Ilija. Jednom sam robijao što sam verovao ljudima. E pa drugi put neću. Alo, druže, hoću da vas upozorim da ste se upetljali u vrlo mračne poslove. Ne znate vi s kim imate posla. Uvlači nevine ljude u terorizam. Šta ti to? Ha? Šta će ti tu znači? A, morao sam da prikrpim. On odavde planira akcije. Kad si počeo da uzimaš insulin? Pre 2 godine, kad je on počeo da se drogira. Sad se obojica bodemo. On zbog sebe, ja zbog njega. Nemoj, Petre. Koji si ti baksu za čoveka? Nisam ja baksuz, ja sam budala. Sve što mi je Bog dao, sam sebi oduzeo. I zdravlje, i sreću, i pamet. Nije mi jasno zašto ponovo ulećeš u posao. Šta će ti kuće radi? Idi negde, odmori se. Odmorit će se kad umre. Šta je? Učinilo mi se da neko gleda kroz prozor. Drogirao se 10 minuta. S ovolikom iglom. Težak narkoman. Gde si s nam platom? Tebi da kažem.
Pa za 5 minuta zna cijela ulica. Kad naučiš da ćutiš, onda ću ti reći. Me felicitacion, mademoiselle. Čestitam na zaposlenju. Hvala, izvolite, uđite. Žurim se. Pa zašto, samo 2 minuta? Dobro, hvala. Bio sam na putu nekoliko dana, sinoć se vratim, a vaša majka mi kaže da ste se zaposlili. Ja plakala. Pa, malo. Jel vi ovo šijete? Da, od jutra se mučim da je skratim, ali nikako mi ne ide. Hoćete da vam ja to uradim za 5 minuta? Nemojte, pa nisam vas sad sitnica. pozvala. A zaista? Evo, sad ću ja to za čas. Samo ih trebali da probate, da znamo dužinu tačno. A šta je bilo s vašom radnjom? Sve što sam vam ranije govorio, propalo je. Sad sam rešio da kupim kuću na Dorčelu. Opet dolaze na red projektanti, majstori, opštinari. Ali ja sam rođeni mazohista, izdržat ću. Verujte mi, ja nikad nisam bila u Parizu. Evo, ako stvarno želite da idete, imate dvosobni stan u najlepšem delu Pariza. A vi ste taj stan sigurno ostavili za svaki slučaj. A ne, ja sam se definitivno vratio, stan sam ostavio sinu. Međutim, njemu je Pariz bio mali pa je otišao da živi u New York. Na kraju smo se i posveđali. Uopšte imam puno problema sa njim. Blago vašim roditeljima. Da bi mi bio kraj da imam takvo dete. Mama. Dobro jutro. Dobar dan, gospođo. Da vas pitam nešto. Jeste vi bili skoro u samoposluzi? Pa, svratim ponekad. Pa šta kažete vi za ove cene? Pa to nije normalno. Od pre mjesec dana sve je poskupilo za 50%. Vidite vi ove 2 torbe. 280.000. Pa tu nema pazara za 80.000. Idem ulicom i sve se pitam, ko mi ukrade 200.000? Nema mesa, nema lekova, nema ulja, nema beli sijalica. Evo, molim, vidite. Evo. Mama, gospodin sigurno ima i svojih problema. Došao je da mi čestite. Pogledaj kako je skratio haljinu. Što ne ideš gola? Dobro, ja bih i da krenem. Doviđenja, gospođo. Doviđenja. Izvini, molim. Sad mi je jasno zašto stanuješ ovdje. Ne razumijem, zašto stanujem? Ništa, nije bitno. Mi smo samo prijatelji, jel tako? Svakako.
Ja jesam kratkovida, ali čorava nisam. Varaš se ako misliš da sam čorava. Ilija, otkud ti? Da ti ne radiš danas? Ni danas, ni sutra, ni preko sutra. Što? Tebi da kažem, samo laješ usta, ne zatvaraš. Tata, Šta je? kako to razgovaraš s mamom? Tako zaslužuje. Sto puta sam ti rekao da ne pričaš gluposti i budalaštine. Ti si pozvana da rešavaš državne probleme. Valjda me se tiče ovolika skupoća. Ceo narod ćuti i trpi, samo ti laješ. Pa jebe mi ti sunce žarko, samo još jednom da te čujem. Mama, šta je bilo? Zašto te vređa? Sonja, sine, kaže ono posterano, neka se seli. I kupi stvari i ide. Zašto? Šta je bilo? Če mu reći, Sonja? Pa hoću ako mi kažeš zašto, šta se dogodilo. I koliko vam je bilo potrebno vremena, komšija, da otvorite radnju? 2 godine. 2 godine. 32 dokumenta. Hoćete jednu da probate? Zvolite. Ne, hvala. Ja sam šećeraš. Pa da nas motam jednu sa cenerom. Ne, hvala. Drugi put. Doviđenja, hvala. Hoćemo li da proslavimo kupovinu kući? Neće da me sluša. Šta se desilo? Gazda mi vratio kapav. Zašto? Neko mu telefonirao da ne ulazi u posao sa mnom, jer može imati veliki problema. Čovjek se uplaši. Neko je juče telefonirao mom direktoru da povede računa o meni. Šta radim, s kim se vidim. Umalo mi je ustupiti put za London. Šta ti sad da radiš? Ne znam. Ko te terao da se vratiš? Šta radite? Ništa. Zašto snimate? Šta se to vas tiče? Napustite hotel. Zašto? Pa ljudi, za male pare ste se prodali. Zlikovci. Šta čoraviš pod tim svetlom? Zar nemamo beli sjelica? Ko u kupleraju? Kad ti čuješ šta te ja pitam?
Danice, a ti nećeš sa mnom da razgovaraš, jel? I zdravo da mi kažeš kod da je pse to ušlo. Ima vremena, pričat ćeš ti. Nećeš usta zatvarati kad budeš vidjela slike. U aparatu su svi zapisani. Sliko sam ih kako su se kupali na bazenu hotela Jugoslavije. Ti se ti sinoć kupala? A, progovorila si. Jesam, kupao sam se. Što pitiš? Pa mora i on negdje da se kupa. O, pa jebe ti sunce, Žarko. Pa ti nisi normalna. Misliš da je meni sumnjivo što se čovjek kupa. Bili su na bazenu samo radi dogovora. On im je naredio sve. Njegova švalerka je otišla na aerodrom pa za London. Prošla je miliciju i carinu bez kontrole, a zato su mene uhvatili i pitali zašto slikam na aerodromu. Ja sam im sumnjiv. Razbojnici prolaze, a mene hvataju. Ja sam ovom društvu uvijek bio sumnjiv. On razgranuo mreže na sve strane. Ovaj što otvara palačinkarnicu u našoj ulici, njegov čovjek, finansira špijunske radnje. Da? Ko? A pa vi ste pogrešili broj. Da. Ko je bio? Pogrešan broj. Muški glas. Da. Koga su zvali? Ko? Pa taj što je pogrešio. Šta ja znam, nekog Nikolu Popovića. Nikolu Popića, ja što si ti najela. I glupa, Pa šta drugo da ti kaže kad se ponašaš nenormalno? Mene su zvali, provjeravaju da li sam kod kuće i zvaće ponovo. Šta sam rekao? Alo? Izvinite, govorite glasni, ništa vas ne razumem. Izvinite, jeste vi malo čas zvali? E pa ovo će centrala da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majku majčinu! Maš, kileda, maš! Znaš li ti ko je bio? Ko? Podstanar. Pa nije to bio njegov glas. Njegov glas. Govorio je preko džempera. Oni će pokušati da me likvidiraju. Kako da te likvidiraju? Da me ubiju. Da te ubiju? Idi vidi ko je. Ko je? Ko je? Prosjak. Jesi li sigurno da je prosjak? Da. Sad će početi me posjećuju njegovi prosjeci, njegovi poštari i oni koji se raspituju za adresu. Držat će mi kuću pod prismotrom. Čini mi se da su se malo zajebali. Njega su za sve spremali, izuzev za mene. E pa, nosit ćemo se, prijatelju moj, pa ko kome dođe glave. Nisam ni ja sam na ovom svetu. Alo, Đuro, brate, dođi odmah. Ma nije zato, ne mogu da ti govorim preko telefona, brate. Dođi, hajde. Idem ja po piće, a ti ako možeš smotaj jednu pitu. Zaključaj se dobro. Ja ću sutra da stavim na prozore i na vrata rešetke. Hajde, zdravo.
Sedi tu. Šta sam ti rekao, ha? Jesam rekao da će pokušati da me ubiju? Nisu valjda. Jesu, sačekaj se. Samo posluge i udari kolima. Ko je? Ja sam. Jesi ti, Đuro? Ja sam. Ilija? Đuro, brate. Oj. Crni Ilija, šta ti je? Viš, sedi, ja, ajde, sedi. O, A gdje nastrada? ispred sam usluge udari me jedan kolima. Sedi, brate. Si šta polomio? Ne, ništa, samo vrti mi se u glavi. Mogao si načisto da stradaš. Mogu još i uvek. Ovo je samo početak, sedi. Kako? Kako bre da sedne kad te vidim tako? Kako? Zašto Snajka plače? Shvatila je kako mi se zlo sprema. Sedi. Snajka, šta je bilo? A? Đuro, sedi, ti si pametan čovjek, pomozi mu, Đuro, reci mu šta da radi. Sedi, Đuro. Đuro, brate, zadesilo me veliko zlo. To nije kakva bolest. Da je bolest, svaka bolest ima lek. Pa šta je? Pa šta je onda pričaj čovječe, sad se oznoji. Ti znaš da mi imamo onog podstanara. Znam. Pre mesec i više dana dobijem ja poziv iz SUP-a. Supa. Da nesreća bude veća, znam da ništa nisam radio. A mislio sam da me zovu zbog mene. Kad čovjek jednom odleži, nikad nije načisto, znaš. Kažem ti, znam da ništa nisam radio, pa mislim se ova situacija u svetu. Pa onda mnogo se, brate, piše o tome. Jesu li mene pominjali? Što tebe? Pa zbog onoga. I onda si prvo tebe, pa onda mene. Objasni, brate, o čemu se radi, nemoj zaobilaziti. Ti da čutiš kad sam ti rekao da nam nije potreban podstanar, da si očita mi izvadiš. Odem ja u SUP. Dobar dan, dobar dan. Vi ste taj i taj? Rekao, ja sam taj i taj. Danice, pojačaj radio do daske, možda neko prisluškuje. I onda, kažu meni... Snajka, ide les. Šta kažeš, Đuro? Ajde. Nemoj se više mučiti. Ovo je naša stvar. Eto, pričao sam ti celu noć, Beograd a je ostalo ćeš dobro vidjeti na slikama. I, šta kažeš? A? Ništa. Kako ništa? Lepo, ništa. Šta mogu da ti kažem kad se ponašaš kao da smo krvni neprijatelji? Pa nemoj tako, Đuro. Pozvao si me da se brinem o Danici i Sonji. Pa mogao si to da kažeš mojoj ženi i ona bi se za njih brinila. Kunem ti se, dođe mi da odem i da te više nikad ne vidim. Pa Đuro, ja sam mislio... Pa svi me lažete, bre, svi me lažete. Pa majku mu jebem, ako smo dotle došli pa da se nađeđemo lepo svak na svoju stranu, onda barem znam, nemam više brata. Đuro... Čekaj, umjesto da si došao, razumeš da smo se organizovali. Pa ima naš Vorovića, majku mu jebem da razbucamo ta govna. A ne, ti rešio, sam vodiš svoj rat protiv imperialističke bande. Je li ono još tamo? Koje? Ono u podrumu. A misliš na ono? Da.
kako sam mogao odneli, ja nisam dirao. Ajde da uzmem. Ajde. Doneli smo rešetke. Ostavite tu. Jel to plaćeno? Jeste, doviđenja. Ajde, doviđenja. Čistili smo podrum. Ovi po ceo dan zavijaju i skarliču. Po ceo dan. Sve je to bivša reakcija. Osnovali su hor samo da bi se sastajali i dogovarali. Šta to pevaju? I šta pevaju? Pa nije njima do pesme. Samo da izazivaju i da provociraju. Meni pevaju zinat. On im je doneo pesme i note. Sad ćete da vidite ko je to mafija, gde se sastaju i kako su organizovani. Ada Ciganlija, 5. novembar, 12:25, slikao sam ih iz kola u vožnji jer je bio brisan prostor. Danice, šta bi rekla ovako da ih vidiš kako šetaju? Pa ništa. Ljudi šetaju i razgovaraju. To bi moja Smiljka rekla. Nemoj tako, Đuro, svako bi to rekao dok se ne upozna sa svetom špijuna. Mogu da ti rade šta hoće, mogu pre tobom da se dogovaraju, a ti si jednostavno slep i gluv. U ovom poslu ima jedno osnovno i sveto pravilo. Sve je suprotno od onog što izgleda da jeste. Danice, šta bi ti rekla kad bi vidjela ovog čovjeka, a da ne znaš ko je? Pa, običan čovjek. Službenik, činovnik, učitelj, jel tako izgleda Danice? Tako. Vidiš, Danice, kako si naivna. A on je naučnik, radi u Vinči, profesor atomske fizike. Sad je meni jasno. Znaš li ti, Danice, šta je to Vinča? Čula sam. Čula si za Vinču kao što si čula za Madagaskar, a to je naš najveći nuklearni centar. Naučnik šeta sa špijunom i priča. A ko je ta žena? To je novinarka, švalerka podstanara, majka 2 dece.
Au, šta radi čovjek? 2 sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. On je naučen u špijunsko-terorističkim centrima da sve pamti. Ovdje ću otvoriti balkon, tako da zimi imam sunce. To nije vikendica, to je dvorac. Dvorac od 60 kvadrata. Vi kapitalisti to nazivate dvorcem. Ode Vinča u vazduh, tako se to radi. A gosti? Pa tu su i neki gosti. Jeste. Oni sve rade javno da ne bi izgledalo tajno. Kad su dobro proučili plan, profesorka baca u reku. Kao praznu kutiju duvana. Zašto, Danice? Pa... Da ga je spaljivo, bio bi sumnjiv. Reka nosi plan, ja ga pratim. Ulazim u reku i plivam prema planu. Crni Ilija, kupao si se u ovo doba. Jeste. Za ovakav dokaz skočio bi i u zaleđenu reku. Uveče su otišli u operu. Pridružili im se i švalerka ovog naučnika. Svi imaju švalerke. Svi. Kad izdaju žene što ne bi i zemlju. Čim su ušli u operu, ja kupujem kartu pa za njima. Znači bio si stvarno u pozorištu? Da. Šta čovjek mora da trpi zbog razbojnika? Šta si gledao? Njih. Opera mi je bila u drugom planu. Zašto idu u pozorište? Međutim, kad je predstava počela, bilo mi je jasno sve. Mogli su na miru da se dogovaraju, jer se oni Sabine deru non stop. U pozorištu su se zadržali do kraja predstave, da ne bi bili sumnjivi. Računali su, ako ih neko prati, odustaće zbog opere. Nisu znali da ima ljudi koji su spremni na sve. Ko to plaća? Ručak na vodi, veče u operi. Cija, snajka, cija. Upropastili su pola sveta. A šta je sa nuklearnim centrom? Je tamo neko sumnja? Sumnjaće. Poslao sam im dopis da pojačaju samozaštitu nad objektima, ljudstvom i sredstvima za proizvodnju. Na poljima ispod Kosmaja izvode čistu vojnu vežbu pod firmom lova na fazane. Prvo, uvežbavaju gađanje pokretnih meta. Drugo, prelaze po 20 kilometara, što znači da održavaju fizičku spremu. Treće, organizovani su po sistemu trojke, a trojke su Đuro šta? Osnovne jedinice diverzantskih grupa. Usput razgovaraju sa seljacima. Danice, zašto razgovaraju sa seljacima? Pa pitaju gde ima fazana. Danice. Razgovaraju sa seljacima kako je raspoloženje u narodu. Idemo dalje. Ovo su neki čobani budale. Jel Vepa
Drži tamo! Jeste, veprir na 300 kila. Johnny! Ja, Johnny, stoj! Johnny! Na, Johnny, stoj! Na, Johnny! Johnny! Tu sam im zavarao trag i pobegao. Crni Ilija, pa mogli su te ubiti. To su ih htjeli. Ubijstvo u lovu ne podleže krivičnom zakonu. Sve se to vodi kao nesrećan slučaj. U nas u selu kad nekog mrzi samo ga pozove u lov i drm. Sutradan je otišao u francusku ambasadu. U ambasadu je ušao sa tašnom, a izašao je bez tašne, što se iz priloženog da vidjeti. Sve što je ulovio odno je francuskoj tajnoj službi, te je diplomatskim kanalima otišlo za Pariz, iz Pariza za Washington, kod onog kauboja. Stalno me kontrolišu. Damice, i ti vidi ko je. Ko je? Ko je? Neki čovjek. Raspituje se za porodicu Davidović, kaže stanuje u našoj ulici. Pa nema Davidovića u našoj ulici. Došao da vidi jesi li kod kuće. Pa vidjet će. Koga tražiš? Aneliju Davidović. Ulica Serdar Jole. Mora jebem li ti majku? Sad ću ti ja pokazati. Sve ću vas pobiti samo ako se jedan pojavi u dvorištu. Znači, ne ideš sa nama večeras? Ma šta ću vam ja večeras? Ma idemo malo da se proveselimo i da se naždremo. I da plačemo kad se napijemo. A ti bi trebalo da častiš što nisi diplomirao. Zašto? Zato što bi bio bednik koji mi. Šta ja imam od toga što sam diplomirao kad jedva sastavljam kraj s krajem? Pa ti si i čiraš. A ti bi morao da častiš. Znači, ne ideš sa nama večeras? Ma šta ću vam ja? Ma idemo malo da se proveselimo i da se naždremo. I da plačemo kad se napijemo. A ti bi morao da častiš što nisi diplomirao. Zašto? Sokozove orla prijem. Sokozove orla prijem. Sokozove orla prijem. Sokozove orla prijem. Orao čuje sokola, prijem. Orao čuje sokola, prijem. Dođi do mene, prijem. Orao dolazi. Orao javi se. Orao javi se. Orao pao. Orao pao. Soko dolazi. Soko dolazi. Šta je bilo? Nije ništa, ništa. Gdje su? Eno ih razmenjuju planove i direktive. Hajdemo.
Šta je bilo? Neki samoubica. Likvidirali su čoveka. Tako su i tebe htjeli. Ne mogu da verujem. I koliko to traje? Koje? Pa to, sa podstanarima i špijunima. 40 dana. Po 40 godina. Pa te na bolovanju. Nije, iz ove neplaćeno, sad je Đura na bolovanju. A što tata ne ode u penziju? Po čega bi živeli? On sve sam finansira. Zadužio se preko 5 miliona. Zbog špijuna? A što je otišao u Niš? Da se raspita o porodici onog zlikovca. Čuo je da su mu brat i otac bili u zatvoru. Otišao je da vidi zašto su bili zatvarani. I Đura je s njim? Ne, Đura je ostao ovdje da ih prati. Da podigne kredit od 12 miliona. Oni iduće nedelje idu za Pariz. Mama, šta ti misliš o svemu tome? Tata sigurno ne bi pristao da ode kod lekara. Zbog srca? Pa ja bih mogla da izvedem da izgleda kao da je zbog srca. Pa zbog čega onda? Zbog glave. I? Da se leči. Zbog srca? Mama. Pa reci mi jasno i glasno čega da se leči. Njemu su živci popustili, uvrtio sebi u glavu da ga progone i prate, u stvari on progoni čoveka i prati nepoznate ljude. Misliš da je tvoj otac lud? Jel ti čuješ šta ja tebe pitam? Jel ti misliš da je tvoj otac lud? Mislim da jeste. Lud? Daj, bit će mu sve gore. Ako ti tako misliš, onda nas da nemamo o čemu da razgovaramo. Mami, molim. Nemoj da misliš da ja ne znam zašto ti tako govoriš. Ja sam o svemu obaveštena. Nekoliko puta si izlazila sa onim zlikovcem. Mama, molim te da razgovaramo ozbiljno i pametno. Juče me je zvao da pita šta se to događa u našoj kući. Tek sad mi jasno u čemu je problem. Da, i sada ćeš mu reći, jel? Neću. Ako otac prestane da ga progoni i prati... Da, i ako dozvoli da uništava ceo narod i celu zemlju, jeli? Znači, dok je radio za ovu kuću, za tebe, za tvoje školovanje, za tvoj narod, on je bio pametan. Sad kad radi za celu zemlju, za ceo narod, on je sada lud. Tvom ocu je često u životu bilo teško. Proživao je vek kao pas. Radio je crnčio, bio vređan i ponižavan. Sad mu je najteže. Iz ove kuće mora mu se pomoći. Niko u ovoj kući, sem onog zlikovca, neće mu raditi o glavi. Tvoj otac je za mene svetinja, Bog! Mama, zar je moguće? Šta je? Šta? Šta hoćeš da kažeš? Da mi nije malo što si ga proglasila ludakom? Sad i ja smete me, ti hoćeš da kažeš da sam ja luda, jeli? Neka ti je prosto. Možda ti mi nismo bili dobri, ali gorko ćeš se kad se bude dokazalo da je tvoj otac bio u pravu. Tvoj otac je jedan veliki čovjek. Ja sam to od uvek znala. Ali nisam znala da si ti tako mala, tako jadna i tako prokleta. To nisam znala. Pusti je, samo neka ide. Šta joj je? Malo sam je učila redu. Taj predmet na fakultetu nije imala. Donesi mi konopa za vešu. Brzo. To što ti deca mogu da prirede, to ne može niko na svetu. Evo ti, ne znam više šta da radim. Bojim se, Snajka, da su Iliju u Nišu uhvatili i likvidirali. Ne javlja se već 3. dan. 3 noći nisam oka sklopio. Čim zaspim, nešto me steže, nešto me guši. Blizanci. Sve zajednički osjećam. Šta je bilo? Napio se. Ma svinjak, pusti ga nek crkne. Ajde, šta moraš ti da slušaš? Polazi šta da ustane. Kakve interese razvere?
Gde je Ilija? Ili čuješ šta te ja pitam? Gde je Ilija? Koji Ilija? Ispraznit ću ceo šaržer. Majku ti jebem! Govori, gde mi je brat? Ti dakle ne znaš tko mi je brat, a? Ne znaš ko mi je brat? Majku ti jebem! Majku ti jebem! Stric ovog Zlikovca, retko fin čovjek. Za ovog naša kaže, mala je ovo zemlja koliki je on izdajnik. Rođenoj strini nije pisao 20 godina samo zato što stanuje na Lenjinovom bulevaru. Pa kakve to veze ima? A kako da nema veze, neće da napiše Lenjinovo ime na adresi, dotle to ide. Kaže da stanemo na Čečinovom ili na Ruzortovom bulevaru, pisao bi 2 put nedelju. A ovako, svi to znaju i niko ništa ne preduzima, pa to je sramota. A kako si naveo strica da priča? Pa rekao sam mu da sam novinar i kako pišem feljtone o neprijateljima naše zemlje. Vaš auto? Šta je bilo? Uništi mi radio! Smiri se, pusti auto, kupit ćemo drugi. Zlikovci, uništili su mi kolo. Pusti, nemoj da gasiš. Neka vidi svet šta mi Zlikovci rade. Da si bar javio i rekao zašto te nema. Znači da sam poludeo. Noćas idem za onim profesorom i sve mislim, ako ti dlaka fali iz glave, pobit ću i sve. Zato sam pritvorio i profesora. Pritvorio? Pusti ga, Đuro, umreće zbog kola. Šta si uradio s profesorom? Zatvorio sam ga u mom podrumu, kao i doktora. Pa ti nisi normalan. Sad će dići uzbunu, čovječa. Sve su priznali. Da su plaćeni, da su organizovani, da pripremaju velike akcije. Zato on večeras leti u New York. Ko leti? Podstanar. Gde je on sada? Novinarke na ručku. Propali smo ako nam pobegnu. Hajdemo. Odakle vi u Beogradu? Doputovali smo da vas pitamo treba li vam pomoć. Kakva pomoć? Čuli smo da imate neki problema. A ništa naročito. Žurimo, objasnit ću vam usput. Ajde. Ovo su na sinovi. Ajdemo.
Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Okrećite! Okrećite Beograd! Moram po stvari, zakasnit ću. Šta je? To isto si rekao i kad si odlazio u Pariz. Moram po stvari, zakasnit ću. I koliko si ostao? 20 godina. Koliko ćeš sad ostati u Njujorku? Koliko budem potreban sinu, on je u bolnici. Znači do kraja života. I ostani. Nemoj više da me uznemiruješ. Nemoj da me zoveš, nemoj da mi se javljaš. Dobro. Moram po stvari. Neka te na aerodrom vozi gazdarica. Dosta sam ti ja izigravala šofera. Ko je? Vi ste? Ja sam. Izvolite. Izvolite. Žao mi je što vas uznemiravam, gospođo, ali moram, večeras putujem. Znam. Kako znate? Pa ne znam, mislila sam da... Nemojte se pravdati, gospođo, niste vi krivi. Došao sam samo po stvari i da vam plaćam. Izvolite. Gospođo, mogu li na rastanku nešto vas pitam? Da. Zašto me vaš muž prati? Moj muž vas prati? Kako to mislite? Nije vam poznato da me prati? Ne znam. Stvarno ne znam. A pre nedelju dana se u hajku uključio još jedan čovjek koji nevjerojatno liči na vašeg muža. Ništa ne znate o tome. Jedan ide ispred mene, drugi iza leđa. Presjekao sam se kad sam ih video. Koga? Vašeg muža u 2 primjerka. Koliko njega ima? Dobro, gospođo. Ako vam nije poznato šta radi izvan kuće, da li vam je poznato šta radi u kući? Jeste li primetili ovaj gajtan? Vidite. Gajtan je sprojio do moje kućice, a preko njega je prebacio veš. Evo, vidite. Međutim, nije samo u tome problem. Prijatelji mi se žale da ih neki čovjek progoni. Ide po njihovim fakultetima, po preduzećima, po bolnicama. Slika im porodice. Prati ih, piše anonimna pisma, telefonira. Zašto to radi? Šta sam vam učinio? Vi ne znate šta ste nam učinili, jel ne znate? Ne znam. Onda ću ja da ti kažem. Ja se tebe i tvoji ne bojim. Život si propastio, kuću si nam uništio, ili ja je zbog tebe ostao bez posla. Čerka se ne javlja, ti si je nagovorio da nas napušti, u dugovima smo dovde. Gospođo, šta te govori? Ne prilazi! Gospođo. Marš napolje, gubi se! Stani, smiri se, Danice, smiri se. Ajde, junačino, na ženu si udario, a? Ajde, skuvaj kafu, litar kafe, pa spavaj kod Smiljke, ajde. Skuvaj mu ti! Tvoj! Načisto je popustila s nervima. Znate vi i moga brata Đuru? Samo izviđanje. Stari prijatelji, a? Sedite. Ja putujem večer. U Njujork kod sina u bolnicu, sedite 5 minuta. Red je da popijemo po jednu, a? Posle ovake muke i junjave. I? Koliko dugo ovo naše traje? Ko je naše? Pa to, kako sam ušao u trak. Pa da kako me pratite i progonite, samo ne znam zbog čega. Hajde popi, ajde popi. Znamo, ne moraš se više praviti. Znamo da nisi šećera, znamo da si narkoman. A droge nemamo, hajde. Kad ste
posumnjali da sve znam. A šta to znate, gospodine? Pre svega nisam ja za tebe gospodin. Da sam gospodin, nikad te ne bi otkrio, za tebe sam drug gospodine. Dakle, zaista neću da se igram. Sedi! Sedi, bre. Sin vam je u jednoj njujorškoj bolnici. Takvu ste sicu dobili. Ja sam moju izgazio. A ko vam je rekao da mi je sin u bolnici? To je samo lozinka da dođete na sastanak s gazdama. Mi sve znamo. Ako se sedi! Ma nećete vi meni nareći... Kažem sedi, onda sedi! Izaći ćete mi odavde kad odgovorite na ovih 5 pitanja. Slovo po slovo. Šta je, smeta vam svetlo, a? Svetlo mu smeta, naliko na mrak. Čitaj ovo. Ko vam je sastavljao ova pitanja? Ja. Ne vam niko pomagao. Ne, gospodine. Ja sam u ovaj posao uložio sve svoje. Svoje znanje, svoje pare, svoje iskustvo. Nisam ja plaćenik izdajnik kao vi. Po tome se mi razlikujemo. Ja? Ne. Gospodin nije ovdje. Pre 5 minuta uzeo taksi i otišao. Da. Novinarka. Čekaj malo. Jel ovo ona pisala? Pogledaj dobro, pogledaj. Jeste ona pisala. To su problemi naše zemlje, za koje ste vi znali pre ovih članaka. A kako to ona odjednom da se zainteresuje posle svakodnevnog viđenja s tobom, a? Ona uređuje rubriku za ekonomska pitanja. To znamo. Samo meni nije jasno kako si ti nju izabrao za švalerku, zašto nisi uzeo neku čistačicu, neku krojačinu, neku ženu tvog ranga. Ja se s njom poznajem 20 godina. Znam je pre nego što je postala novinar. Da, bio si veren. Pa si na 5 dana otišao u Pariz, tamo si se spanđao s nekom kurvetinom i napravio je sina. No katena? Svinja. Polako, smiri se, Đuro. Ako neko treba da ga ubije, to sam ja. Kuću mi je upropastio. A znaš li ti šta je ona to pisala? A? Ona je objavljivala samo tvoje razgovore s onim govnarom, profesorom, u tvojoj sobi pod mojim krovom. Jebi ti, da li se sećaš šta si govorio, a? Jesi li govorio da je ekonomija dovedena do ivice propasti? Da se jedna garnitura ljudi zaduživala tamo na zapadu iz čistog luksuza. Kako će nam unuci pljuvati u slike, sinovi neće smeti, ćemo biti živi. Kako je dvostruki moral doveden do ivice savršenstva. Kako se mlad svet pita samo onda kad za nešto odgovara. A, čekaj. Sve je moglo da se dovede u red krajem 50. godina sa velikim zaokretom u ekonomiji. Mi smo danas sa Vojvodinom, Slavonijom, Mačvom, pa i Šumadijom morali biti prvi izvoznici hrane u Evropi. Bojim se da nismo imali stručnjaka ni za privredu. Dobro, a šta je značila nacionalizacija kao rešenje? Nije što si mi brat, ali si stvarno genij. Nas nisu ovako vešto ispitivali. Ekonomija u kojima bi se... A uzrok svega to je ovo. Jeli? Jel ovo tvoje? Čuješ li šta te pita? Jel to tvoje? Nije. To je Poljska. Đuro, stani. Viš da nas provocira, hoće da ga ubijemo, samo da ne bi priznao. Čekaj malo. Slušaj, a da li ti je poznato ko je doveo na presto posle 600 godina u Vatikan papu stranca? Em stranac, em Poljak. Slučajno, jeli? Slučajno što je Valensa dobio Nobelovu nagradu za mir. Slučajno. Slučajno što rođenoj strini nisi pisao 20 godina. Slučajno. A je slučajno da si moje dete terao da emigrira i da je ključeve od stana tvog u Parizu, a? Je slučajno. Ili niste normalni? Vi ste ludak.
Stani, Đuro! Stani, Đuro! Đuro, stani! Đuro, stani! Stani, Đuro, stani! Čerka! Idi, Đuro, idi dovedi profesora i doktora, da ih malo suočimo. Ne idem ja nikud. Prate, bandite napade, ne idem. Idi. Dobro, to je bolje. Ako nešto pokuša, isprazni ceo šaržer. Makar metaka ima. Ajde. Kom. Izvinite, nisam mislio da ćemo ovako da razgovaramo, ali vi ste krivi. Stalno izazivate, ponižavate nas, vređate nas. A Đura ima slabe živce. Da svojom jednu kaficu. Evo sad ćemo jednu kafu. Vama je sigurno poznato, to su vam vaši rekli pre nego što ste se ovdje doselili, da sam ja bio u zatvoru 2 godine. Ne znam da li su vam pominjali Đuru, verovatno jesu, i on je bio preko 4 godine. Vidite, to što su vam rekli, to je tačno. I ja to priznajem. Kad god me neko pita, ja kažem jeste, voleo sam ga. Staljin je za mene bio sve i sja. Njemu danas pripisuju svašta, to što je istina i to što nije istina. Optužuju ga za zločine koje nije učinio, nešto jeste, to se zna i to priznajem. Ali onda, u ono vreme, pa ja sam mislio da je bezgrešan. Bio sam mlad, lud, uzeo bi pušku i borio bi se misleći da ginem za svetsku pravdu. Trebalo mi otrežnjenje, da stanem, da razmislim i da sebi kažem. Onaj ko te osudio, želeo ti je dobro. Ja sam mu danas zahvalan. Danas tačno znam gde je bila greška, a gde nije. Šta, boli vas? Pa Đura ima tešku ruku. Sve ovo ja vama pričam iz prostog razloga, što mislim da ste u sličnoj situaciji u kojoj sam ja bio pre mnogo godina. Ali, prijatelju moj, nisi ti mlad, pa da ne znaš šta radiš. U godinama je kad se ne prašta greška. Saberi se, ispovedaj mi se. Evo, a ja ti se kunem, sve što budeš meni rekao, kao čovjek čoveku, ostaće između ova 4 zida. Čekaj, krišom sam bio uključio magnetofon, evo, ugasio sam. Ja znam da si ti kao dete morao da budeš na strani brata i oca. I to te pogrešno orijentisalo, zalutao si u gušću šumu gde su te sačekali strani agenti koji vršaju po našoj zemlji. To su sve Englezi organizovali, dojavili Amerikancima. Amerikanci te sačekali u Parizu i uvukli u podzemlje. Jer tako bilo? Jeste. A bio si mlad, prirodno je, hoćeš da jedeš, hoćeš da jebeš, a to košta, brate, pa onda droga. Gospodine Čvoroviću, izgubit ću avion. Ne brini, stići ćeš, ako se lepo dogovorimo. Šta da se dogovorimo? Lepo, da sve ovo meni priznaš. Evo, ja ti ovo govorim kao što bi govorio mom bratu Đuri da se našu u sličnoj situaciji. Da meni lepo priznaš, pa da sednemo u moja kola, odemo do supa, da ćeš stati pred licem zakona i reći jeste, kriv sam, jeo sam govna, baš tim rečima, bez moljenja. Jeo sam govna, radio sam to i to, jer sam bio slep pored očiju. Kaznite me da okajem svoje grehe, da ponovo budem čovek, da stanem na svoje noge. Šta ti smeškaš? Ne mogu da verujem da postoji čovjek kao vi. Smem li nešto da vas zamolim? Izvolite. Pomozite mi da vas ne ubijem. Razumiješ? Sa puno razloga.
Da nikom ne odgovaram. Ja sam uvijek bio na ivici nekog da ubijem. Nemojte to vi da budete, nemojte, molim vas. Nemojte vi da budete, da mi platite za sve one koji su me ponižavali, koji su me mučili. Nemojte vi. Tako ćeš ti, brate, lepo njima da kažeš, a oni će lepo da se povuku dok se dogovore. I vratimo se lepo kod Danice, on spremi ručak, pozovemo Đuru, on će ti oprostiti što te je tukao, jeli, i ti se lepo vratiš u Pariz i počneš da radiš, ali za naše. Mene. Ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete, nikom ništa. To je bila moja dužnost da radim. Najveće zadovoljstvo bit će mi misao da sam jednog čoveka izveo na pravi put. Mogu li ja vas nešto prijateljski da zamolim? Izvoli. Da se prošetamo do gradske bolnice. A što? Jer izgledam loše? Veoma loše. Pa umorio sam se, brate. Jurim te tu. A i moje srce baš... Živci. Živci? Da. Živci su vam popustili. Jakovljeviću, pa ti nisi normalan. Šta ti ide s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu kao lodaka, jel? Jer ti misliš, Jakovljeviću, da sam ja lud? Vodite me u policiju. Sa vama više neću da razgovaram. Čekaj, Jakovljeviću, čekaj malo. Da prvo ovo raščistimo. Je li Jakovljeviću? Jer ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovek. Pa kakva je to bolest, Jakovljeviću? Ja sebe ne mogu da vidim sa strane. A nije lepo, Jakovljeviću, da budem lud, a da to ne znam. 60 godina živim normalno. A sad sam odjednom poludeo kad sam tebe trebao. Pa nisi ti takav da čovjek zbog tebe poludi. Mnogo ti uobražavaš, daj sebi ovako značenja. Jakovljeviću, nisam ja lud, Jakovljeviću. Ja sam savršeno normalan. Nisam lud, Jakovljeviću. Onda je to strašno. Šta je strašno? Da niste ludi, a da se tako ponašate. To je gore nego da ste ludi, to je... Šta je to, Jakovljeviću? Šta? Hoćeš ja da ti kažem šta je to? Jakovljeviću, to je mržnja i gađenje. U ratu ste me ranjavali, jedva sam živu glavu izvukao. A ko mi? Ko to mi? Vi! Ti! Tvoj otac, tvoj brat i sve one koje smo pobili i oni koji su uspeli da pobegnu. Kad ste vidjeli da mi ne možete ništa, da sam izvuku živu glavu, onda ste me zatvarali. Nije vam odgovaralo da svi budemo jednaki i da nema ovakvih razlika među ljudima. Nije se rat ni završio, a ti si se vratio sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe njih 1000, posle tebe još 1000. Da ponovo zidate dvorce i zamkove, da ponovo tlačite i uništavate ljude. Jeli? Pa su mene zatvarali samo zato što su me terali da verujem, a tebe ne zatvaraju zbog onog zbog čega smo se borili. Pa majku vam jebem! Šta to znači? Pa to znači da sam ja celog života bio budala koji je radio protiv svojih principa, da sam bio stalno na suprotnoj strani. Jer to znači? Pa jer su mene zatvarali samo zato što sam vikao živeo Stalin i svetska revolucija. Jeste me zato zatvarali? Pa šta je trebalo da vičem? Živeo kapitalizam! Slušaj ti, Stalin vas je ubijao, a vas nije ubio dovoljno. Ja sam njegovu sliku držao kao ikonu 5 godina i držat ću je ponovo. Nećete vi da dobijete dok god sam ja živ. Ja, moj brat i 1000 naš krivine. Kako si ti? Pa ti nisi Jakovljević. Ti si neki veći izdajnik. Ko si ti? Ko si ti? Ko si ti? Druže Čvoroviću, lek vam treba.
Nitroglicerin. Ovo vam ne može pomoći. Nitroglicerin. Nema ga u apotekama. Halo, hitna pomoć. Molim vas, pošaljite odmah jedna kola u Serdar Viole 14 broj. Da, hitno. Čovjek ima infarkt. Težak infarkt. Hitno samo, molim vas. Kola dolaze za 5 minuta. Ostao bih sa vama, ali ne mogu doći, vaš brat, on bi me ubio. Gospodine Čvoroviću, želim vam sve najbolje. Alo, Smika, nek ide Đura, nek blokira aerodrom. Podstanar je pobego i ja ću ga pratiti. Drži ga. Hvala